Došli na Happy Portal. Bolje vas našao. Kako kažeš mi pomaže Bog, ti kažeš Bog ti pomogao. Vi ste čovjek koji ima bogatu karijeru, bogatu biografiju. Radili ste u svim mogućim medijima. Šta vam je najdraže? Biti novinar, voditelj, urednik, da ne nabrajam više. Pa, vrlo je bitno što sve to proističe jedno iz drugog. Ja sam prvo bio novinar. U stvari, prva stvar mi je bila objavljena pesma. Pa onda tako počne se u gimnaziji. Pošto sam bio zaljubljen, ali onda sam napravio pesmu u akrostihu, ono, znaš, V, E, R, A, da se pročita, četiri strofe, pa kad sam došao do Ilinke koji ima sedam slova, to je već bio problem. I onda sam tako polako odustao od te poezije i prešao sam da pišem tekstove. Ali onda kasnije, pošto sam imao sreću da radim u novinama koje su gajale reportažu, analitičko novinarstvo, onda u toj vrsti tekstova čovjek može da vidi da li ima literarnu crtu. I tako sam ja priče koje sam objavljivao u Praktičnoj ženi, kako sam gravio Blizance, objavio kao knjigu i posle to nalete onda film Lepa se lepo gore, roman Lepa se lepo gore i ušao sam u ovo nešto drugo. A radio sam i radio koji bi u stvari najviše volim da radim. Jer radio daje potpunu slobodu u govoru. Inače volim da pričam, a na televiziji smatram da voditelj ne sve da priča. On mora samo da postavlja pitanja i to mnogi voditelji ne shvataju da je da su i izgled lica, pogled, podignuta obrva, da nekad bude, može biti pitanje. To je reakcija na odgovor. Onda jedno zašto u televizijskom novinarstvu na pravom mestu intervjuje znači mnogo više nego pitanje. Ja uvek imam primer jedne moje koleginice, neću reći ime, kada je bio Brana Crnčević gost, čuveni Brana Crnčević koji je ono, kad govori bolje čuti. Ona postavlja prvo pitanje o kome vi ste Brano radili. Ovo, kao što si ti počela pitanje, samo ga ona proširila, pa mu sve rekla gde što je radio, što je pisao. Kada je završila, on kaže, potpuno se slažem s vašim prvim pitanjem, da li biste postavili drugo. Prema tome, konstatacije u televizijskom novinarstvu su, mada one, mogu pisano novinarstvo, zato što imaš pitanje, pa objasniš malo, ali ovo već krade se vreme, svi očekuju kad ti postaviš prvi deo pitanja, svi očekuju da kamera pređe na sagovornik. Ovo već i savjet za sve novinare. A dobro, i onda kad sam počeo da radim televiziju, ja sam prvo radio one uvrnute intervjue na ulici. Pa sam posle čitao svoje satirične tekstove na ulici i to je interesantno isto, Dunja Lango, čuvena Dunja Lango, pročitala neke moje tekstove u Ježu, ja sam imao 10 godina pisao za Jež, onako intenzivno, a sad kad me pozovu. I pročitao tekstove i rekli bi to bi bili dobri tekstovi za nedeljno popodne. I ja sam odneo tekstove i posle razgovora ja predajem tekstove i krećem. Kaže, čekajte, gde ste krenuli? Ja sam mislio da ona hoće to da da glumcima da čitaju. Kaže, imate i stas i glas, zašto vi to ne biste radili? E onda bio problem da li imate tremu. Ja sam rekao, ne bi trebalo, pošto imao rok sastav nekad 6 godina, igrao sam odbojku i onda to ti jedno i drugo ti pojavljivanje pred ljudima. Dakle, stalno si u javnosti. Iako si stalno pred nekim, ti već izgubiš taj osjećaj za tremu. I vrlo je bitno, mada je, znaš, kad sedneš ispred kamere, znaš sama, kad pogledaš onu rupicu, znaš da te gleda 300 ili 400 hiljada ljudi. To je ogromna odgovornost u odnosu na ono kad si na terenu, pa možda saviješ glavu, pa možeš i da pljuneš, kao što fudbaleri rade, misleći da ih ne hvata kamera ili da progunđaš neku psovku, a na televiziji je sve očišćeno. E sad, televizija ima nešto drugo. Sve to stiskati se, možda budeš najfiniji na televiziji, ali će te provaliti gledalac u nekoj caki, vidjet će da u stvari glumiš ti noć. Zato su na televiziji uvijek najdugovečniji su oni ljudi, prvo koji su izašli iz pisanog novinarstva i oni koji se ne predstavljaju lažu, nego su praktično to. Da, a to sad neko ima, neko nema. Ko ima, na njegovu sreću. A sad ste ispomenuli da ste bili i član rock sastava Sidra u mladosti. Bili ste bubnjar i onda vam je otac kupio gitaru. Da li dalje imate tu ljubav prema muzici? Ovako, prvo, nas je petorica iz jednog odelenja, a šesti je ispored našeg odelenja. Znači, svi iz iste gimnazije, 9. Beogradske, odnosno Beograd. I onda to je ono bio početak, 60. godine, rock and roll je tada bio u tri hvata, ko zna da svira, najjednostavnije. I ja sam bio bubnjar, prosto lupao u stolicu, onda jedan bubnjić, pa kad smo imali prvi nastup, to doneli smo tri radija, ovi koji znaju to vreme, radio možda ti koristi kao pojačalo. I u 7:30 se samo pojavio otac od našeg gitariste da uzme radio, pošto je da sluša dnevnik. I onda je jedan radio i tako da ne propala igranka. A stvarno sam meni otac rekao, kaže, niko ti u Bulića ne bioš bubnjar, pa neš ni ti, kaže, dobro, ajde, čale. A ja sam već počeo trošiti mnogo palica, pošto sam udarao po ivici bubnja. Nisam bio rentabilan. I onda su Čale kupio gitaru, a ovi su prebacio se ritam gitarista na bubnja, ali mi smo 6 lepih godina proveli svirajući.
Znači, od 16. do 22. Kad su počeli se završavaju fakultete, tako da imam dvojicu doktora nauka, jedan magister, svi smo ono uspešni ljudi, ja sam ovo što sam, ostali su izuzetno uspešni u svemu što su se bavili. Mm-hmm. Znači, nama je prošao jedan lep period i kad smo videli da to možda smeta, bilo ili se opredeljuješ za muziku, a bili smo došli već do stadijuma da smo dve godine bili predstavnici Beograda na kako se to zvalo, na susretima mladih Jugoslavije. Mm-hmm. Jedan u Prištini, jedan u Daruvaru. Znači da su nas ove cenili. Recimo, koliko je to bitno, bili smo članovi nekog gong kluba, tako se to zvalo, koliko je to bila bitna institucija, govori knjiga Fusnota ovoga Kornelija Kovača, u kojoj kaže za Korni grupu da su te godine postavili najveći uspeh time što su postavili orkestar gong kluba. Postavili su orkestar gong kluba posle nas, pošto smo mi prestali da sviramo 69. Lepo. Vaše novo ostvarenje, triler Teodorin prsten i Novak kao glavni junak. Da, novina. Kakve su reakcije? Večeras je i promocija. Promocija je SKC Delfi, tu mi održavamo promocije, Moja kuća Laguna. Pa evo ovako, meni se pojavilo 14. knjiga, oni koji imaju knjigu Prstena ako otvore, 6000 tiraž prvi. A već utorak, znači 4 dana kasnije, imam to u telefonu, javljeno mi je da je doštampano 5000 drugih. Znači da je 11000 štampano za nepunih 5 dana. To je ogromno za naše tiraže. Jelena Bačić je imala pre mene, ona se sad u ovom trenutku brže, ona se najviše prodaje, mislim. Ja sam do sada objavio oko 170.000 u Laguni, a mislim da je Jelena blizu pola miliona. Ona ima stvarno vernu čitalačku publiku. Inače, ljudi se kod nas zavaravaju kad razmišljaju o tome ko čita knjige. Knjige najviše čitaju žene. To se vidi na književnim večerima, kad dođu 3/4 su žene obično. Doduše, u malim mestima je lepo imati književno veče, to ljudi shvate kao kulturni događaj. Onda se, ja ne bih želio nikoga da porodim što kažem, lepo se opreme se na pravi način, čime daju značaj i knjizi i svom učešću u književnoj veče. Inače, 14. je bila ta noć knjige u Beogradu. To je najlepši kulturni događaj u gradu, jer to kao i noć muzeja i sajam knjige, niko ne može te naterati da dođeš tamo. Mogu jedan one klince što ih vode, znaš, kao ekskurzija za sajam knjiga, pa kada ih pitaju šta je bilo najlepše, kaže pljeskavice između. Dakle, tada su svi ljudi nasmejani, onako lepo raspoloženi, prvo to je susret sa ljudima čije knjige čitaju, onda kad vidiš pisa, to ti je sasvim drugi utisak imaš u knjizi, onda malo porazgovaraš s njim, onda malo više shvatiš zašto je takav, zašto je gorak u knjigama ili vesel. Ali ja sam imao tu jesu nešto, u toj među pauzi ja sam počeo se bavim odbojkom i igram i danas odbojku. To mi je jako bitno bilo u životu, jer sam odbojka je kolektivni sport i ja sam naučio, to je posebno bitno za televiziju i za redakcije, šta je kolektiv, život u kolektivu. Dakle, da nisi sam, jednu televiziju zvezde samo mogu da uzdignu, zvezde televizijske. Ali se događa se da pojedini se oslobode zvezde da bi dozvolili, kao i u fudbalu, znaš, ti imaš odličnog igrača, bolje od nekih koji igraju, ali tim funkcioniše bolje bez njega. Tako da se to nauči se u sportu. Da li možda imate neku knjigu koju ste napisali, ali čekate možda pravo vrijeme kada bi objavili? Nemam. Ja sam čekao pravo vrijeme za svoju najbolju knjigu Oko otoka, a to pravo vrijeme je bilo, nažalost, da moj otac premine, ali on bio na Golom otoku, a stranočno se plašio celo života da ja ne objavim neku knjigu o Golom otoku iz opravdanog straha, jer je bio tamo. Tako da sam ja sve to ubacio. Meni je jedino nešto što mi je nedostajalo, pa sam ja to između 5. i 6. izdanja te knjige ubacio, to je bilo rehabilitacija očeva, pa sam dobio tu rehabilitaciju, pa sam je ubacio tamo. A inače, imam toliko, ja jedno čega se plašim, to je da neću za života stići ono što sam sve nacrtao, koje knjige želim da napišem. I moj glavni junak, Novak Ivanović, inače, omaž jedno novinarstvo koga više nema, to je analitičko novinarstvo, kad su pisane reportaže, malo proširane intervjuima u kojima napraviš atmosferu, a ne samo da krećeš pitanje. Pa većina intervjua danas više liči na ćaskanje nego na promišljen razgovor novinara i onoga s kim razgovara. Tako da nemam to, imam, recimo, šta mi se dogodilo sa posljednjom knjigom, Teodorin prsten. Ja sam počeo jednu prethodnu knjigu da pišem Savin osvetnik. I počeo sam došao do trećine i onda ispričam ovome uredniku koja mi je ideja za narednu knjigu, jer to je bila skica u jednom mom starom romanu, otprilike jedna modna revija na kojoj se nešto događa, tri ubistva i tako. Kaže, čoveče, pa kad već imaš cijelu, ostavi ovo, idemo ovo da završimo. Pošto imam dogovor tamo u Laguni da je jednom godišnje izbaci, sad će neko reći šta je to, nije novinarstvo, megalomani, ali ovo je dakle nešto što je namenski i što ima šablon. Sad, i to možda bude loše ili dobro.
Zovemo i kažu da je dobro, čitaoci, ako je 170.000 dosta prodato. Ja nisam od onih koji kaže da ne voli nagrade. Sam dobio tri puta, sam bio zlatni hit liber za, ovaj, za najtraženije knjige u toj godini, ali, ali moram da priznam da je mnogo važno da ti ljudi čitaju. Šta ti vrede objaviš i posle odneseš kući? Oni ti kažu, evo vam primerci, pošto se više ne isplati nositi u kući. Ipak su bitne te nagrade. Da, da, pa, naj, znači. Pa najveće nagrade, pošto ja svakom kome dan knjigu, ja ostavim i telefon. I to govori samo ko su ljudi koji čitaju. Nikad niko nije zloupotrebio telefon. Samo mi pošalju ili SMS kakva je knjiga. Ali uglavnom se jave oni koji su zadovoljni knjigom. Vjerojatno oni koji nisu zadovoljni, ne žele da mi kvare, ovaj, da mi kvare raspoloženje i poštuju, vjerojatno poštuju tu moju odluku da im dam poverenje, ovaj, time što im ostaje telefon. A kada uporedite novinarstvo u nekadašnjoj Jugoslaviji i sada, da li postoje velike razlike? Pa u principu ne postoje. Novinarstvo ti je uvek isto, ali je društvo drugačije. Dakle, novinari su svi pružujući onoliko koliko ti je aktuelna situacija dozvoljava. Šta ti vrediš? I svi ti isti dobri novinari koji su pisali nekada, koji su recimo imali 30 godina, danas imaju 60, pišu i danas. E sad, kako im je polje, kako su i mogućnosti da se raspišu i kažu ono što misle, to je druga stvar. I, i ono je malo, malo je žalosno kada razmisliš da su u nekim vremenima unazad bilo slobodnije novinarstvo nego danas. Pa da se vežu za jednog diktatora, drugog diktatora. Sad ja razumem, mi nikad nismo bili u težoj političkoj situaciji nego danas. Ove, i to donekle mogu da razumem ovaj, to stezanje zbog političkog, zbog spornog odjeka onoga što bi se dogodilo. E sad, ovaj, ali da ne širimo tu temu. Ovako za kraj, moje kolege i ja smo primetili da ste uvek vedar čovek, harizmatičan, nasmejan. Kako to postižete? Koji je vaš tajni recept? Pazi, ako harizmatičan ne može se postigne, to si jesi ili nisi. Vedar si ovaj, nosiš iz porodice. Ja prvo to nosim iz moje porodice, tata je bio na Golom otoku, a majka nikad nije dozvolila da bude tuga ili nešto u kući. Zato su majke najveći heroji ovaj, tog perioda. Očevima je bilo teško na Golom otoku, a majkama još teže. Osim, moja mama je recimo bilo 6. mjeseca trudnoće, morala da je na kiletažu neku divlju. Ja sam 5,5 godina, sećam se kako me mazila po nosu i govorila me, ovaj, isto je bio tako jedan bata kao ti, znači ja bi imao brata pored sestre. A ovo, zašto ja sećam 90. godina dođe na posao, isto me tako pitan, kako kaže ti to nazivam? Pa što bi ja morao da vi znate kada je meni, nikad ti nije, ali ono što je meni teško, to je stvar mene, mojih prijatelja i moje porodice. Ja moram priznati da ja nemam najintimnijih prijatelja iz novinarstva. Imam prijatelja, druženja, ovako drugove, ali intimni prijatelji su oni s kojima se viđaš, ovo je stalno. Ja i Mari smo drugari već 35 godina. I to je čovjek sa kojim se ne slažem u svemu. Ali nikad nismo podeli glas jedan na drugog ili se posvađali. Poštovanje. Pa poštovanje, očigledno smo obojica, pa i on isto tako uvijek nasmejan. Ovaj. Pa, meni je dosta, samo kad se setim, to i on često priča, kad smo radili u Dugi, on glavni urednik, ja pomoćnik glavnog urednika, umjesto plate dobili smo 50 kilograma brašna. Ovaj. I onda kod njega u jednom jednostavnom zdanju otvorili onog i sa šerpom ubacuje me, moj džak pa u njega. Sjećam kako smo se smeli ko ludi. Vrlo to je bilo vreme da plačeš ko lud, da ti se smeješ ko lud. Smeješ se onim budalama koji misli da mogu da ti zaustave život. Ne misli na budale ovde, pošto su tada naše im donekle pomagale, ali to su ovi spolja više. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Ma hvala vama, znaš što kad se zahvaljuju ovaj, onima s kim razgovaraju, on treba se zahvali onim drugim. Ja znam kad zovem nekoga za emisiju, on kaže čekaj samo da pogledam da li sam slobodan. Kažem u redu zvaću nekog, ne, slobodan sam. Da, da. Tako da je u stvari obrnuta zahvalnost. Hvala, još jedno.